pogledajte jedan događaj neugodan iz Hrvatskog sabora. Upravo smo dobili od Europske unije 1.700.000.000 eura. Sad, molim vas, nemojte sad o tome. Ja ću sada iznijeti jedan, čekaj malo, veliki problem koji ja, ne samo ja da imam, nego i svi ovi. Nestao mi je Kazić iz kola. Zaboravio sam zaključat kola. I ja vas molim da nikog ne puštate iz sabora dok mi se ne vrati moj Kazić. Nek se vrati odma, dok sam dobar još. Molim vas, ja sam potpredsjednik sabora i moja kola su za mene svetinja. Ne dam dirat kola. I šta mi sad preostaje? Šta mi preostaje? Da drugo kupim. Dobro, mi nije mjesto tu za to, jel? Dobro. Joj, dajte, molim vas. A šta se vi, kolega Beljak, ono, javljate? Povratit ću, čovječe. Pa dobro, molim vas. Pa evo, okej, pa kod ja ne znam. Kod ja ne znam na kog misli, pa nek dođe kod mene, kaj se plaće, čoveče. Nek dođe kod mene, ja ću mu dat Kazić koji hoće. Evo, ja ti dam i Kazić. Kaj hoćeš još? Hoćeš nešto još? Evo, dođi k meni. Ja ti dam sve, kaj god hoćeš, dođi u garažu i zemi si kaj ti treba. Čuć. Ah, me.